Dobro jutro, dobri ljudi. Ko rano rani, bez sreće grabi, tako kaže. A kome se dopadne ova ideja za doručak, taj je ugrabio i treću sreću. Naime, dobrodošli novi serijal koji se zove Fit ali sit. Sad, šta to znači? Ja ću u ovom serijalu vama prikazivati neke ideje za doručak, ručak, večeru, generalno obroke u niskokaloričnoj verziji. To jest, uslovno rečeno, zdravijoj verziji. I ako kažem, zdravo je sve što je u balansu. Dakle, nikakve zabrane, ništa, samo balans i gorajte. Nadam se da će vam se dopasti. Zelenu salatu, spanać, soj i sirće pomešajte i lepo poređajte na tanjir. Potom istostirajte krišku hleba i pozicionirajte je zatim centralno u odnosu na salatu. Na krišku potom nanesite tunu u sopstvenom soku, kečap bez dodatog šećera, origano, a za dekoraciju iskoristite list spanaća i čeri paradajz. I to je sve. Prijatno!